Jedna od najzgodnijih učesnica elite, Maja Marinković, koja je zahvaljujući plastičnim operacijama svoje telo dovela do perfekcije. U poziciji je da provocira cimerke, pogotovo suparnice poput Mione Jovanović. Naime, Marinkovićeva je iskoristila pitanje gledalaca da oplete po bivšoj devojci Stanislava Krofaka i da je totalno zakuca svojim komentarom. Majo, kaži tvoje iskreno mišljenje zašto mi ona ne sme da se sunča kod bazena, glasilo je pitanje. Zato što mislim da je iskompleksirana, videli smo zadnjih dva dana da se sunča, ali ne kod bazena, mislim da ima komplekse od mene, mislim da kada je se ja obučem u kupaći, kad se skinem u kupaći, njima nije dobro. Ja vidim kako me gledaju, verujem da je zbog ša, ali stojim iza prve opcije, rekla je Maja svoje mišljenje. Ovo je takva glupost. Ja sam prezadovoljna svojim izgledom. Ja Maju ne vidim na bazenu. Da imam komplekse, ne bi se skinula nikada u životu. Pravdala se mi ona. Inače, kad se Maja skine na bazenu, svi gledaju u njene zanosne obline, a mnogi misle da je to presudilo da Panter popusti i naglo promeni svoje nepokolebljivo odluku da više sa njom ne bude u odnosu u realitiju. Nakon Maje reč je dobio reality par koji nikako ne može da se ispravi na zelene grane. Koliko još bolnih udaraca treba da zadate jedno drugom da bi počeli da verujete u vašu ljubav? Glasilo je pitanje za Aneli Ahmić i Marka Njuševića. Ja ne verujem više, rekla je Aneli. Moja ljubav se nije ugasila, rekao je Janjuš. Mi ona celu noć si provocirala ša sa pesmom Neko mlađi. Jel ti to već dosadilo? Glasilo je sljedeće pitanje za Jovanovićevu. To je bila fora, svi smo gledali u ša, rekla je mi ona.